možemo se pohvaliti relativno dobrom izlaznošću, znači na svim nivoima, pa normalno i na lokalu. Znači od broja upisanih birača 57,45 je svoju našu volju iskazalo, izašlo je na biračka mjesta i mislim da time možemo pre svega biti zadovoljni. Znamo da su pojede, ne kažem, kampanje vođene i u smislu, znači, da se bojkotu izbori, ja kažem, što se tiče opštine Šid, očigledno da su građani takve apele, takve ideje zanemarili. Izlaznost, kažem, je pokazala i to da su se građani opredelili da praktično uglavnom taj svoj glas daju na biračkom mjestu, znači imamo deo ljudi koji su glasali van biračkog mjesta, ali njihov procenat je negde svega negde preko 5% u odnosu na ovih 17.141 birač koji je izašao na biračka mjesta. Po onome što treba posebno istaći je to da je lista Aleksandar Vučić za našu decu, koju su zajedno podneli koalicija Srpske napredne stranke i Ujedinjene partije penzionera, dobila ubedljivu većinu, znači dobila je preko 67% znači glasova svih onih koji su izašli na izbore i koji su se opredelili za tu listu, što znači da će u narednom periodu lokalni parlament, koji znamo broji 39 odbornika, imati čak 28 odbornika sa te liste. Iza toga sledi izborna lista Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, koja je dobila 5 mandata i po 3 mandata su dobili liste Vojvođanski front i Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka. Znači njihov procenat koji su dobili što se tiče glasova je kod SPS-a negde 12 i nešto posto, što se tiče ove dve liste preko 7% malo Vojvođanski front ima koji zarez, jel, koji glas više, ali kažem, to je otprilike to praktično i to je, mislim, dobro što su građani praktično podržali sve 4 liste na lokalu, znači imat ćemo ipak situaciju da bez obzira koliko je, kažem, ova vodeća lista dobila mandata, da ćemo imati mogućnost, znači, tog nekog demokratskog učešća i ovih drugih stranaka koji su učestvovali u izbornom postupku i na takav način, kažem, uvek će vlast imati mogućnost da čuje i te neke ideje koje možda da je sama na vlasti ne bi mogla da sagleda. U svakom slučaju, ja mislim da generalno neka ocena i moja i izborne komisije koja je svoj posao uradila u zakonskim rokovima je ta da nekih većih problema nije bilo. Bilo je, kažem, svih onih nekih, da tako kažem, tehničkih detalja, tih nekih stvari koje uvek prate jedne ovakve izbore, pogotovo kada su koordinirani na svim nivoima. Znači, nije lako raditi 3 vrste izbora na jednom mestu, voditi praktično sve ono što se radi 3 puta i na kraju sve to predočiti u 3 vrste zapisnika. Kažem, pogotovo u situaciji kada, kažem, bez obzira koliko ljudi ima na biračkom mestu, što u stalnom, to u proširenom sastavu, nažalost, po našem starom dobrom običaju, većina tamo je da samo manji deo ljudi mora da odrađuje taj neki posle deo oko zapisnika i, kažem, onda normalno da u onoj svojoj tenziji, u onoj
nervozi, umoru i svemu da se dešavaju te neke greške. Bilo kako bilo, znači ovi naši rezultati, ako još nisu zvanični, znači mi smo ih juče okačili na sajt opštinske izborne komisije, praktično teče taj neki rok od 24 sata za eventualno te neke prigovore i ostalo, ali evo, kažem, iz onoga što je do mene došlo i od građanstva i od članova izborne komisije, mislim da neće biti nikakvih da tako kažem, niti prigovora, niti bilo kojih drugih nagovešta, nekih zakonskih sredstava, tako da mislim da ovi, iako su i ovo sve nezvanično, mislim da će, kažem, praktično ovakav rezultat u potpunosti izdas i ostati, tako da, kažem, ćemo onda u nekom zakonskom roku koji nam u narednom periodu sleduje utvrditi zaista i ko od pojedini izborni lista na osnovu ovih rezultata o broju mandata, koja su to lica sa izbornih lista kojima se dodeljuju mandati i onda krenuti u dalju proceduru.